Makica. Vreota je da mi ne pomogneš, a svi naši drugovi gledaju i sve. Kako, brate, da ti ne pomognem? Hoćeš, brate, da ti pomognem? Hoćeš ti samom sebi, brate, da pomogneš? Ja ću ti biti, znači tu, bukvalno, razumeš, znači, ja sam deo tebe, brate, razumeš kao i ti mene, brate, razumeš? Znači. Ali, brate, ti moraš, brate, razumeš, znači, da neke stvari, brate, menjaš. Arba, nemoj boj kosi. Nije, brate, nego ode u kurac, brate. Ne znam šta da radim s tom. Ne znam šta da radim s tom. Znači, nemate, bato, nemate, razumeš. Ustaneš ti za crnim stolom, brate, prokomentarišaš. Te nema, druže, znači, preko dana, spavaš, nisi aktivan, brate, uopšte. Nema, brate, sedemo, popijemo kafu. Ne moraš sa mnom, znači, nebitno, vidi, ja i ti pijemo kafu, pa pijemo, brate. Ali sedeš tu, brate, ajmo, idemo, pjesma, brate, ajmo. So, jarane, gde si bolan kreno? Da potražiš ovu Bosnu zemlju, nigde više. Takve deren, takve zemlje nema. Moje boki, boli tebe briga. Mene, brate, boli kurac, zato što ja, brate, podvučem crtu, vidiš, ja imam ofion, razumeš? Znači, ja se ugasim, ja se iznerviram. Mene to... Šta je tvoja sreća? Sad će te reći iskreno. Šta? Nisi ti brkove zamastio. Da si ti zamastio brkove. Ma što me bole kurac, bre, druže, bre, ja sam ih mastio, pazi, pa sam ih odmašćivao, brate. Ja, brate, razumeš, ako tebi mislim zlo, mislim sebi. Ne mislim. Kao raskinuli smo, brate. Dobro, ajde. Sad smo raskinuli. Ajde sad da pođemo, brate. Idi je pripremo li se kopat sa mnom? E, hvala ti. Ja bi dao imen malo da špicam. Naravno, brate. Gadi, ne gadi. Brate, šta mi se gadi od tebe? Da malo tu sam da pročistim, ja nisam to nikako tražio. Imam stare, brate, ali su li tamo, evo su džepa, evo ti. Uzmi, brate. Šta mi daješ ovdje, pa nema ništa. Nema ništa, nemam pojma, brate. Drži, evo ti. Unem neprijatelju dao. Ne, ba, nisam ni znao. Da, nemoj zajebavati. Koliko puta ovo treba? Pavi koliko hoćeš, brate, da otpušiš nos, jebo ti kurac. Hvala ti puno. Ja glumim, brate, Butlera. Ma ti si ovoj, druže, ovaj, ti sad ovaj zaslužio do sad. Ne znam šta, realno. Ja glumim Butlera, brate. Ja glumim, bre, nikome, bre, brate. Ja sam se sjebao u početku. Ja sam moje ženi, brate, razumeš, znači glumio, brate, Teletabisa, razumeš, da bi me na kraju, brate, pljuvala, brate. Znači, moje ženi, venčanoj, brate, ženi sam glumio Teletabisa. Znači, vidi, ona spava, ja ustajem, decu vodim u školu. Znači, pušim kurac, ližem pičku, brate, razumeš? Znači, češem njoj na razdeljak, brate, ona samo, razumeš? Znači, vidi, kuvam, speglam, brate, dobro, ne znam da peglam, nisam peglao, to je ona radila. Ali sve, brate, razumeš? Znači, sve. Sve što je Ivana poželjela, brate, znači, ja sam sve, brate, razumeš? Znači, samo da bude, brate, razumeš? Znači, vidi, da ona bude srećna. Dok je, brate, to trajalo. Brate, ne, onda kad je stalo, to je to. Ma ne može niko da me jebe, bato. Niko ne može, vidi. Šta, treba se naguzim. Može se skinem, brate, sad. Naguzim ovde, brate. Zovem sve za drugare da me jebu, brate. Ovde stanem ovako i kažem, jebite me, braćo, vidi. Znači, bolu bulju će da prođe, ovu dušu nikako, brate, razumeš? Ća.
ja idem, brate, ja idem, brate, ti znaš da sam ja lud, idem svoj fazon, brate, i mene bole kurac. Filipu! Gdje si? Ode čaša, brate. Čekaj da pišam. Ma neki, što hoće. Čekaj sekundu. Hladno u pičku, mater.